Sad, ovo meni pa mislim, ne zvuči mi dobro. Šta ćemo da uradimo prvo? Ajde, uključit ćemo. Vratit ćemo ovo. Op. Vratit ćemo i ovu frekvenciju, vratit ćemo ovu tačku. I šta se događa? Mene sad nervira ova low mid frekvencija, tu oko 200 Hz. Naravno, sve vreme slušamo šta se događa. To je najvažnije. Slušamo. I sad vama je tu verovatno drugačiji zvuk. Drugačije tamo, drugačije ovde. Ali ja stojim ovde i ja nameštam po ovom otprilike zvuku. Prošeto sam se svuda. Ne može svuda da bude idealno, ali u većini će biti slično.